Jakove, ja bi ti probao Fibol Hard. Nekak iskreno mislim da nemam hrabrosti, ali ću probat. Može? Da, nice je odmah. Da nema. Opa! Šta radiš? Fokusiram se. Ne, meni fokusira, ne možeš me tako fokusirati, fokusiraj me kad ne znam da me fokusiraš. Ovo mi je teško, ja. Jesmo ti preblizu? Ne, u redu. Ja. I dobro?
pričaju fiš. Brat. Evo, ne moraš to raditi. Hoćeš opet? Šta radiš? Sada opet idem. Ne, hoćeš opet vidjeti. Ovo se broji. Da, možda si treba sam strane. Odvezao si ga. Možeš ja. Dobro, Bravo, čestit. Thanks. Ovo je 10 puta bolji kut. Si dobro? 100 godina sam na njemu. Gdje sam sad iskočio? Negdje... Frane. Reci mi, imam šta? Let's go! Thanks. Ne znam stvarno šta, ne znam da bih probao to kuš. Pazi jako! Nemam gum, naravno da nemam. Ne sam jebeno ostavio Bjelovar, ono. Sad će to biti to. To je to.
Makar bi ga, ja bi ga mogao još, možda bi ga mogao još jednom. Dobar. Ajde, padne u koru. First try. Je. Yes. Gledaj. Ovo je bilo opasno. Čekat samo trik, jebote. Ti bi sam da ti mi radimo trikove, jebote. Nema, ajde, idemo, ajmo. To je to. To je to.